Dejan Dragović pokušao je da objasni sa drugarima da nauka laže i da je zemlja ravna ploča, kao i da se mesec ne okreće oko zemlje, već samo stoji. Dejan Dragović došao je ispred rehabilitacije kako bi sa Mikijem Đuričićem i Stefanom Karićem razgovarao o teorijama da je zemlja ravna ploča. Kad su bile karaoke, mesec je bio sa one strane, a ako se okrećemo, kako je mogao da bude sa iste strane uveče i preko dana, pričao je Dejan. Mesec ide oko zemlje, a zemlja oko sunca, valjda, dodao je Karić. Ne, ja mislim da mesec stoji, rekao je Dejan. Ovo su stvari koje sam ja zaboravio, ajde da se ne blamiramo, istakao je Miki. Kako vidimo mesec? Pitao je Dragojević. Kad sediš u avionu imaš putanju, linija je išla da ne ide preko okeana. Neće niko da ide preko okeana. Mislim da sam putovao 13 sati od Moskve do Kube, a 12 sati nazad, rekao je Karić. Ma beži bre čoveče, rekao je Miki Dejanu. Ja nisam ravnozemljaš, ali kada sam gledao jedan klip, imaš razne teorije gde stvarno neke stvari treba da gledaš sa mnom, rekao je Stefan. Zemlja da je ravna, imao bi samo istok i zapad. Imaš dimenzija 4 pola. Znaš šta je dužina? Objašnjavao je Mića. Ne postoji tajna koja nije otkrivena, dodaje Miki.